kad dođe vreme svojim putem nastavim. Pamtit ću poljubce i naše usne ranjave od ljubavi. Pamtit ću staro vino na stolu naranđu, haljinu na podru i izgužvanu poselju i naša tela prosuta u snu. Devojko sa plamenom u očima, dala si mi sve što si imala, a ja sam tebi dao tako premalo, ono što je od mene ostalo. Devojko sa plamenom u očima, dala si mi sve što si imala, a ja sam tebi dao tako premalo, ono što je od mene ostalo. Bravo, bravo, evo fenomenalno jutro sa nama. Ovi fenomenalni momci vidim da su ukomponovani i glasom i stasom. Kratko jasno, Čegi band. Dobro jutro, evo, ko je Stefan, a ko je Dušan? Evo ga, Stefan. Evo ga, Dušan. Evo ga, Dušan. Vas dvojice ste braća, tako? Tako, tako je, tako je. Ali niste blizanci. Nismo. A je, s tim naočar, moram se stavim naočar, kad sam vidio... Možda u horoskop. Odmah ste mi inspirisali. Fenomenalno pesma ova zvuči, ali ova pesma sa Beovizije možda... Jeste. Kad ste nas upali, i kako ste prošli s ovom pesmom? Pa prošli smo fenomenalno, mislim, mi uopšte nije bio planirana priča da se mi uopšte tu pojavimo i šta već, mi smo spremali album vezano da ga izdamo, nevezano od tih stvari, ispostavilo se tako da smo upali na Beoviziju. Spontano? Pa jeste, nešto je bilo, Goca Tržan, nije mogla zbog nekih privatnih stvari, ajde, ko će da uleti. Mi smo imali gotov album, znali su to iz uredništva i eto, pozvali su nas ako bismo mogli umjesto nje. Sjajno smo prošli, bili smo drugi u polufinalu, šesti u finalu. Ako se ne varam, vas je bilo na Bini 7, 8 i 10. Bilo nas je... Koliko vas učinjavaš, bend? 10 nas ima u orkestru, ali bilo nas i 6 su to propozicije festivala. Da. Znači, ne može više od 6. Znam da nas je bilo nešto više. Zajedno sa muzičarima, plesačima, šta god, znači ne može više od 6 ljudi. Koliko već dugo radite, kad su osnovali bend? I kako baš Čegi, je li to po prezimenu vašem? Jeste, jeste. Prezime je Čeganjac i tako je nešto. I došao taj nadimak Čegi koji svi nosimo. Postoji bend već dugo godina. Mi uzimamo oko neki početak, tu 2014. Tad smo izdali prvu pesmu. Kao profesionalno ste se bavili? Pa da, u tom smislu, mi se školujemo ceo život. Muzičke škole i to? Pa da, ja sam eto na doktoratu za kompoziciju i Dušan je šampion svijeta u sviranju harmonike. Stvarno, Dušan, u koje godine? 2000, ja sam već izabrao, 2016. U Portugalu. U Portugalu? Jeste. Svarno. Dok sam bio mlađi, to mi je prelepo bilo iskustvo. Znači, obišao sam celu Evropu, svirao klasiku. Šta si svirao najviše? Koja ti je omiljena kompozicija? Na harmoniji, što se tiče klasike, joj, to je interesantno sad, zato što... Šta si najviše svirao? Koji stil? Stil? Da. Pa modernu muziku. Pa to je moderno. Jer uglavnom gledaju, znam da je uvijek bitno na tim takmičenjima, pogotovo svjetska harmonika kad je u pitanju, da gledaju i kako ćeš da sedneš i kako ćeš postaviš ruku. To je nevjerovatno. Znači, ako, ne znam, registar, ako ga nesigurno ovako menjaš, oni ti gledaju registar. Da, ja... Da li ćeš, kako ćeš da sedneš, da li ćeš sedneš sad kao smotano ili ćeš lepo, graciozno da sedneš. Gledaju ti u neke, mislim, ja to razumijem, to stvarno utiče. Znaš, kad nekog sedneš i gledaš sad, izađe neko na scenu, ti ćeš stvarno da gledaš cijelo doživlje kako će to da izgleda, kako će da se ponaša, kako će da sedi, sve to ima uticaj i na kasnije kompoziciju koju ćeš da sviraš. Koja ti je omiljena kompozicija i koja ti je ostala onako, kažeš, upečatljiva, da kažeš i da voliš da je sviraš, da te onako rado se sećaš, evo, kad si bio prva harmonika, kažeš, sveta. Pazi, ta moderna muzika na harmonici je maltene filmska, ja sam to obožavao da sviram. A nam oče neki ideja da te čujemo. Omiljena mi je bila ta jedna fantazmagorija, se zove. Ovo je čudna jako kompozicija. Aj, molim te da čujemo. Ne, neki isječak. Isječak neki, ja to čujemo, kako to zvuči. Isjeciga, vrati. Isjeciga. Čudno je, upozoravam. E, ne znam. Ba, nismo ni mi normalni baš nešto. To mi se sviđa. Dinamika, ovo je uopšte nije lako.
što ono, vidim koliko ću to skoncentrati. Ovako je razluku harmoniku, je. Ne, ne može niko da mi obori levu ruku. Tako. A? Ne može niko. A može Kristijan Golubović? Ne znam, nisam se znao. Brate, ti kad raširiš ruke, ko Konkord. Da. Ja moram da vas, evo, da kažem, vi ste došli s jednim, metora, da kažemo, povodom. Eto, juče su bile i juniorke Hurricane grupe koje su isto najavile festival. Ovaj, nisu više muzičke skale, skale, kako se kaže? Skale, to samo da, skale u Herceg Novom 27.28. Da. Tako? Jeste. Sada juna. Tako. Vi učestvujete? Tako je, učestvujemo ovaj sa drugom pesmom sa albuma. Ovaj, pesma se zove Lažume. I ovaj, nadamo se da će biti dobar provod dole. Da, eto, nadamo se da vas neće lagati. Neće. Znaš što je dobar provod? Revijalno, mi smo ići i to, eto, čuli, eto, i slučajno za revijalno takmičenje. Nema, da kažemo... Da, super je to stvar, super je to stvar što nemate neke presije, tako da bi trebalo to se... I da tu ćete se više opustiti i uživati, tako da zabavite vas i publiku. Jeste, jeste. Mislim, cijela pojenta u tome, ako nema dobre žurke, ovaj... Jedan sam muzika sluši za zabavu. Koliko će vas, će ceo orkestar nastupati, vaš bend pa ili... Pa neće ponovo, opet šestorka je, ovaj, ne možemo, ceo orkestar prekomplikovano je sve to, ali bit će na šest. E si se uspeli dogovoriti ko će nastupati? Da, ko će sve nastupati? Bilo je, bilo je. Od izimikate, kako, šta? Bilo je. Jel bilo izvlačenje? Izvlačenje da, slamki, da. Da li ćete rotirati, ovaj, kako su neki bili možda na... Beoviziji ili već za Eurosong, da bude neko... Izvučene su slamke za ovu godinu. Za sljedeći jesu, ćemo vidjeti. Vidjet ćemo za dalje. Znači, tako se dogovorili da izvlačite? Tako. Svaka čast, pa, korektno. Dobro, to je pošteno. Znači, čekaj, ovako kad nastupate, normalno vas desi, tako? Jesu, da, nikad ne nastupam u skraćenim varijantama. A gde nastupate uglavnom? Pa u suštini mi radimo uglavnom svadbe i korporativne poslove. To su neke, to su neke mjesta... Ovaj, kako mogu ljudi da vas kontaktiraju, da vas nađu? Gde? Mogu nas naći na Instagramu chegimusic, chegi.music, mislim na svim socijalnim mrežama gde god, prosto da zađete, tu smo neki. Svuda ste aktivni. E, mnogo mi se sviđa vaš styling. E, hvala. Ko je to, ko je zadužen? Hvala, pa to je varijanta sa pesmom za Eurovision. I sad prosto u ovim nekim najavama gledamo da ljude podsjetimo na to. Ovaj, šta da kažem? Ja, znali da je na današnji dan rođen Che Guevara? Nismo imali pojma. E pa dobro, to je koincidencija. Cool. Baš cool, zato što ste vi kako band... Chegi. Chegi. Interesantno. Chegi, braća, blues benda, ali ajde, svi nam to skraću. Da, a nas ovo je to taj nego. Pazite, danas će dan rođen Che Guevara, još ste malo prečitali o njemu. Evo, došao. Ali nema slučajnosti. To Chegi benda. Kod nas su uvek tako u emisiji, kogod je došao i dobro se plasirao. A mi bi mogli da čujemo baš i tu vašu numeru koju ćete da izvedete na skalama, baš da vidimo deo kako će to da zvuči. Naj, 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 na, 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 naj, na, na, naj, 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 na, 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 naj. Lažu me da imaš nekog, lažu me da si daleko, lažu da na mene ne misliš. Naj, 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 na, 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 naj, na, na, naj, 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 na, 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 naj, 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 na, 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 naj, na, na, naj, naj, naj. Ne smemo vići. Ne, okej. I učestvuju isto i ove devojčice, isto, ovo će biti, koliko ja vidim, ovaj festival obećava. Ovo je, Filipe, da smo tu, ako budemo mogli, mi ćemo možda čak i da dođemo. Kad je to? 20? 28. Ponedjeljak i utorak. I mislim da sad bude stvarno 28. Ne možemo, radimo. A 28. je koncert Zorice Brunski, da ćemo biti tamo. Jest. Pa poslaćete nekog Savina. Pa poslaćemo možda, eto, možda Savina. Ili nekoga, eto, da može da vas... Eto, da biće, biće sigurno dobra žurka, mi ćemo otići možda čak i u nedelju ili, ili u ponedjeljak rano. Ovaj, šta da kažem, biće sigurno dobre muzike. Hoće ljudi, se tu ljudi uglavnom, da kažemo učesnici eto, koji budu bili na tom festivalu, jer uglavnom se družite, pevate zajedno, posledno kad imate neko slobodno vreme, ili ima tu te neke sujete, mi ćemo biti bolji, ili kao neko... Ima onako, kao da. Svaka čast, vi debile, znaš, ili ima? Pa dobro, pazi, to je ljudska stvar. Pojava, jest. Ali to nije doživio koliko puta, nije... A čekaj, uopšte nema plasmana. Ne. Ni od strane, kao... Bar su nama tako rekli. E, pa dobro, ali onda mislim da će
te onako svi se potrudite za sebe da budete najbolji što možete. Pa da, da. Možete. Da promovišete najbolje. Oni najbolji. Faktički promovišu tu muziku i pesme i nastup. I to je dobro što bude bilo zanimljivo da... Pojavit će se dosta nove muzike, dosta nove muzike. U ta dva dana. I sigurno tog broja pesama će ostati nešto zaista kvalitetno. Ostaće nešto kvalitetno. Da, e li imaš neko da liči na vas? Jesi to vi, znači, rođena ste braća, je li tako? Jeste. I jel ima još neko da je iz benda sam? Ne, dosta. Ne, ima Čale. I Čale u benda. Šta svira Čale? Isto kao, ima li rod? Nema. Strašno. Šta svira Čale? Čale svira harmoniku. Čale svira harmoniku i peva. E, a koji još imate instrument u bendu? Pošto ako si ima 10, ja sam malo slabije razumio muziku. Devet harmonika i bubaj. Devet harmonika i bubaj. Imamo ovaj, trubu, saks, violinu, harmoniku, klavijature, bubaj, lekča gitara, bas gitara, dva ženska vokala. Ne moguće, brate. Čekaj sad, a znači sigurno, ko, kad ste izlačili, eto, to me zanima te, ovaj, kako ste rekao te su ovaj, slamčice. Slamčice. Jer imao neko da imao sigurno mesto pevač, ti, jel tako? Pa pazi, bilo je ne, kao... Ne, neko je morao pod obavezu. Neko je pod obavezu. Ako ne izvučeš pa... instrumental ja sam. Ja pevam, ja. Da. Čekaj, vas dvojice ste izvučeni. Jesmo. Čekaj, ali a kako sad, na primjer, da tebe nisu izvukli? Ko bi pevao? Nisu mene, nek peva bubnja. Bilo je namješteno, obeležene su bile slamčice. Jeste, jeste. Ne, ali ozbiljno to. Ozbiljno. Namestili ste. Pa šta mora, ali Čali, čekaj, Čali bio... Ako gledaju kolege, lažemo, nije nam. Bio Čali na bini samo. Nije Čali bio. Je li Čale izvučen? Znači, nije bilo nam. Nije Čale izvučen. Pa zato viš da ga i ne spominjemo, viš. Ima Čale rod, ma ne. Kaj ima neko da vam je rod? Ima Čale. Imate neki nastup negde ovde u blizini, u skorije vrijeme, da može ljudi da dođu ovako ako nastupate, kažeš? Pa kako ne, radimo mi ovaj, mislim, u ovom trenutku ne. Nama je od Vaskrsa do Božića sezona i tu nam je katastrofa, padam u nesvest. Ali ovaj, zimi ćemo biti po klubovima. Uvijek se negdje, imate negdje ste stacionirani ili kao... Nemamo. U suštini mi nastupamo na cijelom Balkanu. Znači ono... Gde najviše nastupate, u kojem regionu? Pa definitivno, 50% nam je Beograd, 50% ostatak Srbije, Crna Gora, Bosna, Hrvatska, Makedonija. Jer razlika u publici, je to kažu Hrvatska, ne, Bosna? Ne, to mi je neki utisak baš fenomenalan. Gde god se pojavimo, manje više normalno da je repertoar malo drugačiji, da. Zavisnosti, ali ne, mislim, ne znači to od lokacije. Znači imali smo neke čudne svirke, tipa ovde recimo. Jedan dan ne osviramo ni jedan narodnjak. Sutra dan samo narodnjaci. Znači, nema to već sad sa podnevom. Pa ja znam da imate jednu pesmu univerzalnu koja prolazi kod svih. Ide, eto, pa ima jedna. Ajde da je čujem. Ajde, možda zato eto. Una mattina mi son alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son alzato e ho trovato il banzor, oh partigiano. Portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Samo tih univerzi koji kažeš malo prolazi svuda, kad ne znamo šta ćemo otpevamo, ovo znamo da dižemo atmosferu. Ovo je naljaz, da se otpevaš. Pa da, to otpevaš, gdje god hoćeš i evo. Filip, ne voli baš nešto ovu pesmu, kaže, preko moje glave. Kako? Ne voliš nešto ovu pesmu? Kažeš, si za ovu pesmu govorio da te... Pa, ja ne volim pesme koje izvuku iz neke serije ili iz filma i onda, a u životu, na primjer, nije slušali stranu muziku i onda čuju... Ja sam gledao neki indijski film i ide, recimo, ova pesma u indijskom filmu. Stvarno? Indijski film. Ja ovako slušam kao... Una matina, una... Rekao, čekaj bre, kako u indijskom filmu su ubacili, razumeš? Ceo svet je slušao. E, a čime putujete na nastupe, pošto kako prevozite sve te instrumente, brate? Autobus. Pa to rade ovaj, naši tehničari, ovaj, ali mi idemo minibusom, kolima. Igrate Sony PlayStation minibusu? Ne, uglavnom spavam. Gledate televizor? Ne, ništa. Dobro, malo se šalimo. Ja moram da, evo, još jednom da kažete, pošto još malo imamo do kraja naše emisije, kako ljudi mogu da vas čuju, pod kojim se zna možda pod kojim rednim brojem nastupate, koja je pesma, eto, na skalama? Da, mislim da smo tu 5, 6, 7, tako 5, 6, nešto, ali 5, budite u tom periodu, da, bit će negde. Prvo večer, 27. Gde možete nas naći na društvenim mrežama, izbacujemo tu neke zanimljive snimke, ovaj... Jel imate TikTok? Imate TikTok? Imamo, da, imamo i TikTok. Nismo već ažurni, jedno 15 dana, ali... Jel ste svi isto obučeni, znači vas 10, koliko vas ima, jel ste uniformisani? Jesu. Tako ili drugačije? Kao vojnici, da.
Mislim, ovo je jedna od kombinacija. Jel imate devojka lidera grupe? Pa imamo koordinatora. Koordinatora. Tako ga zovemo. Ali bolje kažete koordinator nego šef orkestra. Ili ne, kad čujem šef, ne, to ne, alergiju dobijem. Alergiju. Ja mi zamisli gdje studio ovako obučenje, koliko to izgleda. Lepo. Pa zamisli ti kad smo se pojavili u Gepard odelima, bilo... Išli ste u Gepard odelima. Da, da. To bi se lepo uklopilo iz te naoče. Jaj, brate. Nisi što, nisam ovo, ovo su i normalne kakve se imam naoče. Tako da nosi su neke roze. Možete jednom u bademantilima svi da budete. Ne, mi imali smo na jednom spotu smo, radili smo sa Bad Mantijeli. Nisu bili Bad Mantijeli su samo bili. Nisu bili. A se dešava nekad ono da se ne dogovorite kako ćete pesmu da snimite? Ko odlučuje kod vas u ekipi koju ćete pesmu da snimite? To možete pričamo 3,5 sata. Da, te vam treba drilike dve... To ćete, eto, obećajte da ćete doći posle skala. Ako ne u ovoj sezoni, u sljedećoj sezoni ponovo ovde kod nas. Mi smo skoro došli do samog kraja. Evo još jednom pustit ćemo momke da vam kažu kako se zove bend, gdje još jednom možete da ih čujete na skalama 27. Među prvima će nastupati s pesmom Lažu me. Lažu me. Lažu me. Tako lažu da... me da imaš ne. Pratite Sunčane ili kako već, samo skale. Nema takmičenja, tako da tu sigurno neće biti ni tenzije, ali mi znamo gdje ima takmičenja i gdje je uvek tenzija, tako da sutra nastavljamo u istom duhu. Isto savršeni gosti, još savršeniji pregledi dana i noći. Budite sa nama sutra. A to je Čegi bend. Savršeni pregledi i noći. Vas zovu nekad braća Čegi? Ne. Evo, Čegi bend. Stvarno su momci evo, u mini, u najminalnijem sastavu razvalili. Mi želimo svu sreću. Ljudi, vidimo se sutra u isto vreme i uživajte i gledajte Red TV. Pozdrav. Pozdrav. Bog vas pohvalo. Thank you.